U pravu je. Sad ćemo create novi world. World će biti ovo. Si ćemo da napišemo M-A. Mama? Ne. M-O-O-S-E. Mama Mose. Mama Mose. Čekaj, nešto mi ne valja, čekaj. Mama Mose. Evo ga, Mama Mose. Ok, dobro je. Creative. I sad ćemo da nazovemo 23. Šta je to mora da napišeš? No ime. Ime? Create. Zašto Da. nisi napisao imenu 24 Luka? Ne. To nije, ovo je ime od mog worlda. Još samo malo ljudi pa krećemo. Evo ga, krenut ćemo. Baš je dobro. Ovdje imam. Vidite stvar, čekaj. Juri, šta mi to držimo sada? Neku mapu. Evo to mapa ovdje. Da, pustit ću to. Imamo stvar. Imamo i paučinu. Koliko ima stvari ovdje. Jojo, ajmo da... Evo oružja, evo, ovo ćemo, čekaj. Kaciga zlatna, pantalone ove i čarape ove. I sad ćemo ovdje stavimo ovo. Zašto nećeš zlatni mač? Pa Zašto znate ni pikeks? Ok, stavio sam ta oružja. Hoćeš da uzmemo neko jaje? U zlato. Pa sjajno zlato ima. Evo stavimo ovo da možemo nešto napravimo. Evo ovo. Hajde drvo da možemo nešto od drveta da napravimo. Ovo ćemo. 64 kaktus. To će nam trebati. I što je ovo? Ne. Ok, to je to. Idemo. Za malo da upadnem ja tako da bacite taj subscribe. Što je ovo? To je pećina. Ne, ovo mislim, ovo. Ma uzmi pikeks. Pikeks? Da, s pikeksom. Što ovako? Nisam ništa dobio, čak. Čekaj da nađem. Ma uzmi ovo da se popne. Čekajte da probam. Čuo sam zombija. Poletio si. Znam, može. Eno je svinje. Svi. Idemo da ubijemo. Da imamo hrane. Mač. Sa mačem, evo. Svi. Idu pade mi meso dole. Tako da bacite subscribe i šta će sve biti, pitate se. Šta ovdje dolje mi imamo? Bože, šta je ovo? Dosta toga imamo sad ovdje. Hoćemo da napravimo kuću. Idemo da ubijemo kravu. Ajde, dole nam krava. Tu dole. Čekaj, možemo se ovdje ovo golden axe, sekira, sjajno. Konj. Mogu da ti jašem? Konje, daješ mi? Ne daješ mi? Fino jedna konj. Neće mi dati. Ajde, uzmi mač. Da ga ubijem. Uzmi mač. Mač. A zlatni? Crče lik. Kako da postavimo to? Šta je ovo? Možda nam to treba.
Krava. Treba nam ovo, treba nam ovo. Drvo. Da napraviš kuću? Pa napravit ću nešto, sad da će biti dobro. Samo moram da nađem neki smeštaj. Da imam. Ali treba će ti i kauč, i krevet za kuću. Ovo je praviš. Tu ćemo bude kaktus. Šajem se, nećemo kaktus. Ovo. Napravit ću nam neki smeštaj tako ljudi. Može bazen. Šta će meni bazen, bre? Pa da imaš da skupaš. Mislim ću napraviti tuš kabinu. Veliku tuš kabinu. Ali onda možeš uzmeš puno kofa vode da sipaš vodu. Da, treba će mi kofa. Da, i da bude tu odmah pored te kada imamo ovdje okean da možemo da uzmemo. To nije okean, nego jezero, ja mislim. Da, jezero. Da, jezero. Evo, napravio sam nam neki smeštaj. Sad ti tamo je rupa. Evo ga. Ovdje. Ma nisu Zaći će nam voda. Čak. Samo ovdje moramo kao... Moramo ovo... Evo, da nam malo bude vode tu. Evo ga, ovo će da nam bude fino, imat ćemo vode. Evo ga. Sad će da... I dugo vodu. I sad ćemo ovdje pokušamo da nađemo. Evo tu vode. Tu nam je voda, sad samo moram nešto da nađem, ljudi. Evo, umjesto ovog. Kad nađeš antene, mene samo uzmi ovu masku. Čekaj da nađem, vidi ovo je ladnu masku. Čekaj da nađem ovo vratanca, znaš da imaju vratanca, ovdje nije. Da, ima i paučina. Evo ga ovdje je kofa. Baš nju da uzmeš. Ma čekaj, prvo da nađemo na Evo vratanca. je kofa. Ma tu kofa lave ima. Da, ima kofa. Evo, ovdje su radne stvari. Samo moramo na vratanca da nađemo. Ovdje nema, ali ima dinamit. Ne treba meni dinamit. Evo ih vrata. Ne, nego mi trebaju nešto. Evo ih ovdje. To. Evo ga, sad ajmo da... Bože, šta ja uradih? Ja uđu u vodu. Ajde uđi tamo u onu rupu. Čekaj. Idemo ovo tu, idemo ja malo promašam. Vidi mene. Evo ljudi, evo, napravio sam nam nešto, evo vidite. Evo ga možemo da otvorimo. Čekajte samo malo, ovdje mi sad treba ona kofa vode. Gdje je bila ta kofa? Evo ovdje mislim bio. Mjesto je kofa vode. Ima i kofa. Evo umjesto ovoga, pošto mi trava baš i ne treba. Znate, kapirate, evo ovo ćemo da uzmemo. Da otvorimo ovo. Evo ovdje vode da dodamo. Dobro je. Sada imamo dosta vode, vidite tu. I sad kada nam bude samo trebalo, onda možemo ovo da otvorimo. Uzmemo praznu kofu i tako da uzmemo. Tako da ljudi, bacite like, bacite subscribe. Ajde sad to da napunimo. Ne treba nam sada Minecraft gameplay pravi. Idu ja džabe postavim. Ne znam kad mi nešto treba i kad mi nešto ne treba. Evo ovo. Ovdje će nam izlaziti voda. Neće. Kako? Samo otvorimo ovo vratanci i tu nam je voda. Čekaj samo malo. Evo ga. Samo malo brže.
Ljudi, ovo će vam možda biti omiljeni video. Ne, gledaj, ovdje, ma neće, to tu ostaje na mjestu, Aleksa, neće nam to izlaziti. To ostaje na mjestu, čekajte se ovdje. Tako. Ok, sada ovo tu, evo sad tu imamo da prolazimo, ljudi. Da vidimo. Ne znam da li je razumno da stalno govorim ljudi. Nije još mrak, evo ovo, tuci. Evo ga, sir smo nakucali. I možemo i krov da napravimo. Pa i bit će krova, bože, kako bez krova. Ne može bez krova. Sad moram da nađemo ovdje vrata gdje su vidovođe. Ne mogu da prođem. Što sam ja napravio. Treba nam još jedno. Evo ga. Ovo. Sad možemo. Sad je savršeno. Ovo će možda dobije baš mnogo lajkova. Da bude 100. Mislim da bude moj najpopularniji video, pošto baš za svaki imam možda po najviše 30 pregleda. Za svoj prvi video možda imaš baš mnogo pregleda, pošto je prvi. 94. Koliko su mu toliko? Pa ne znam, baš mi ne gledaju video mnogo. Ali ja se bar trudim da snimim nešto, znaš, trud je baš bitan. Idemo ovdje, su ovdje bila vrata. Svugdje bila vrata. Gdje su bila? Ovdje? Izgleda da su ovdje. Evo ih ovdje vrata. Evo, umjesto ovoga jednog. Sad će mrak. Bolje da sada zatvorimo, da nas ne ubiju čudovišća. Evo kako. Vidi ovo što ja uništio. Čekaj, brzo nam treba ovo. Sad nam čudovište ne mogu ništa, slušajte, treba nam... Još samo da sipamo tu vodu. Ma ne, nego moramo da nađemo nešto da nam osvijetli. Evo ga, sjajno što sam tražio, zlato nam ne treba. Evo ga, ovo, da imamo malo svetla. Znate, moram još radim preko noći jer smo te krov moramo da nabavimo. Mislim da napravim. Nema za sad čudovišta. Biće odmah dan biće odmah dan ako legneš u krevet. Ček. Moramo da radimo. Vidi pauk hladno. Što da nam uđe? Ali ne može, tu su vratanca, ne može da uđe pauk. Ali ne može ni on kroz vodu, jadnik. Ne može pauk. Ne može ni kroz vodu. Najbolji video da bude. Da. Možda da ga ubijemo. Šta mi da ga ubijemo kad sve jedno ne može da prođe? Uskoro će kuća biti gotova, jel ušao? O nije ga, evo ga tamo. Čekaj, to pokušam. Ajde umri. Evo ga, umre, savršeno. Evo ga, ovo, da uzmemo sada lijepo krov da napravimo. S mene šašavko. Moraš malo da spustiš. Evo ga, idemo ovo, sam šašavko. Da budem razuman, da napravim dobru kuću, ne možemo biti ovako, ne možemo da budemo napolju, ima čudovišta, znate. Ja zaspijem, mislim mogu da postavim krevet, ali ja zaspijem i dođe čudovište dok ja spavam, on me ubije. A neko što... Kriper se tamo! Koga kriper? Pogledaj ga. Pogledamo kriper, ne sad mi dođe. Dobro, ne može u vodu. Samo ne znam kako je Clipper kako je onaj pauk došao do tamo kad on ne može u vodu. Skelet! Bože, idemo mi u kuću. Još jedan kriper. Bože, ali noću... Vidi ovo! Kolonija kripera, vidio sam i slajma. Vidio sam džinovskog slajma. Ček, šta je ono tamo? Samo idemo. To je samo zemlja neka. Ja sam ja lijepu kućicu napravio, ljudi. Da, kad ćete sipati? Džinovski slajm, ladno tamo.
Idemo da završim. Pa nije imaju neki... Pa kako ste vi ušli unutra? Pa zatvorio sam vrata. Dobio sam vunu. Možda su se pojavili tu. Bože, šta je ovo? Pa ne može. Dobili smo ovo, to je sjajno. Moramo još da završimo krov, pa je kuća sjajna. Možda mi se ne uvuče neko čudovište tu. Kriper. Možda su ovce otišle u krov. Znaš i one isto možda mogu i da lete. Pa kako ovce da lete? Ajde, molim te mi Pa i objasni. ljudi mogu da lete. S pomoću onih njihovih sprava, evo. Ovo i možemo ovo da stavimo. Da znamo kad je dan, da možemo da vidimo. Znate ljudi, imam ja nekad dobre ideje. Bože, što je uradio? Ne, treba mi otvorim tako. Sorry, možda možemo da uradimo. Evo ga Creeper tamo. I sad mi on dođe i uništi mi kuću. Pa to stvarno nije dobro. Mi je neki pauk došao. Nema pauka. Idemo kroz vrata. Če ti sad to sipa? Evo ga. Si rekao da je to bazen. Vidite ovdje imam. Evo ga tu. Umjesto ove, da vidimo da li radi. Gdje su one kofe? Kofe. Evo ovdje su kofe. I sad da uzmemo praznu umjesto ove. I sada x. I sada... Ja tako oduzimam vodu. Sam praznu. A treba mi voda. Kako ovo tu što ima belu nešto? Evo ga, tu imamo vodi. Možemo se kupamo u tome. Mada moramo da ostavimo neku reku da nam dotiče voda, znaš. Ok, dobra je kuća. Sad da napravimo, evo onda da stavimo, ne trebaju više vrata. Evo da imamo policu za knjige, evo ga. Evo ga, polica za knjige, pa savršeno. Sad još neke stvari tu da postavimo. Ok, savršeno. Sad moramo da nađemo krevet. Koliko neko tih stvari kad već na slici ima krevet? Pa ne znam. To je. To je neka vatra. Evo ovdje možemo da... Znakovi ovdje. Da, možemo nešto napišemo. Testera. Glav od Creepera. Pa da, to s neki glav. Možda staviš na sebi, ja mislim. Nijemamo krevet. Nijema će... Evo kao ovo. To za voš nije čine. To nije krevet. Nemamo krevet. Što da radimo? Cijelu moć, napravit ću nešto. I stavit ćemo neku, evo, ovu plavu. Evo ga, ovo smo napravili. Tako možemo da skačemo na policu. Zato ovo moramo. Sada to plavo. Evo, imamo ovako nešto. Možemo da postavimo možemo sutra da napravimo portal. Znaš da mislim sutra u znaš da mislim kada počne dan ovdje u Minecraftu sada. Pa da. I od toga da napravimo portal. Ovdje ima baš mnogo cool stvari, vidite, utvrđenje lijepo imamo. Evo ovdje možemo da legnemo. Evo ga, ovdje. I možemo ovako da podignemo glavu, da baš nije. I dalje noć ovdje, bože, ovdje potraje noć. Ok, to smo sredili. Možemo sad da napravimo neke ploče da stavimo dole. Što? Ovo je možda plače. Nije. Ovdje 100% imaju plače. Možda ono, tamo što sam ja vidio plače.
Nije 100% ovdje. Na 100%. Nema posto. Evo ovdje. Ajmo da stavimo sat. Vidio sam ga ima u prošlom. Gledaj. Jel Evo ga ima sat? To je možem sat. A ne, to je kompas. Piše kompas. Ajde, samo uzmi ono što Nije. sam ja mislila da je pločica. Neću. Što jeste? Ali možda i nije. Što jeste? Ma ne treba nam. A tu što sam ja vidio. Slušajte ljudi. Evo uskoro će dan. Što si ono zapalio zombi od sunca? Zdravo. A zapalio se zombi od sunca. Sad se setio. A što je? Uf, neki zombi. Neki poseban izgled. A pusti ga on tu u vodi. Neću, možda spot. Evo ga umro. Evo ga i to truo meso, ja mislim. Grozno. Fuj. Ne mogu ga pojesti. Više mi ne teče voda unutra. A da, od ovo s ovime ne mogu donijeti. Ok, sad mi ulazi voda lepo sad tu. Idemo ovdje unutra. Sad je lepo dan. Evo ga vidite, tu možemo da uzmemo. Evo i tako da izađemo napolje. To je još jedan način. Ali svejedno mi je baš dobra kuća. Ako budu uključeni u komentarima, napišite ocjenu od 1 do 10 šta mislite o ovoj kući. 10 ili 9, nešto od toga jer je ovo... Ili zaprijašna mala bratanca. Jer je ovo jer je ovo baš dobro. Evo da postavimo ono što sam ja mislila da su pločice kao pločice. Ne trebaju nam pločice više. Trebaju nam. Ne trebaju nam. A zašto? Pa možemo i bez, trava je udobna. No. Sada od ovoga pravimo stepenice. Do gdje? Pa do gore, do terase, a to će biti terasa. Napravite terasu. Možemo, da. Ili gornji sprat. Čekaj, ovo. Što bi? Čuo sam nešto. Nešto lažna uzbuna. Okej. Ovdje dole možemo ovo da uradimo. A ovo možda nam bude ulaz u terasu. Ovako, čekajte. Evo ovako. Ovo tu se spustimo. Evo ga. Ovo i ovo. Idemo sad da napravimo tamo terasu. I sad da vidimo da li radi, da vidimo da li je lepo. Idemo ovdje. Skaka, ovo nam je skaka. Ovako idemo gore. Evo ga, impresivno. Možemo i ovdje da napravimo tako kao tu nešto i ogradu da stavimo kao terasa. Pa to sam i mislio. Okej, ovo tu. Znači, ovo mora da dobije 10 baš ocenu. Samo pišite u komentarima ocenu od 1 do 10 koliko će, to sam nešto rekao, ali samo ako su komentari uključeni, što znate nekada u YouTube isključi. Evo ga, lepo ograda, sjajno. Sjajno izgleda. Neka močvara. Odmah imamo močvaru tu kod kuće. Fuj, to će sprdi baš. Ali dobro. Pa baš moraju da napraviš. Ko će tu kod močvara? A daj bre, nije baš to neki velika smir. Što to bi? Možda neki zombi umire. Što je ovo? Treba mi divajsko. Evo, niko neće primijetiti. Niko neće primijetiti razliku. Sad to radiš. Ok, to smo uradili. Novca mi neće da se otići. kupamo. To će da mi bude. Čak i To će da nam bude kada na terasi. pa terasna kada. Da budemo tačni.
Da vidimo da li imamo tu. Ovdje neko se došli, vidjela sam neko što je zeleno. No to je sigurno trava. Pa bio si pravo što on neko... Što on tu drži? Ponovo Sigurno je neko morski zombi. A čekaj, on može se teleportati pa mu ne prođe kroz ovo, pa ja se skenjim. I da ovo ladno neko, dobro je. Kako te onoču, to dvojiš je isto onoču dvojište što si i prvo bio vidio. A ne brini Aleksa u redu jer ne mogu od mog onog da uđu. Evo, ne mogu od onog mog što sam zatvorio da uđu. Inače bi bilo problema. Dobro, nikad nemoj da zaboraviš da to zatvoriš. Idemo da se okupamo. Evo, ovca je dole. Ovo će nam biti terasna kupatilo. Tako da ljudi, ovo je baš dobro. Dobro sam napravio stvarno. Čekaj da nađem samo. Ima nešto sam tražio, sad ne znam gdje. Evo ga. Što je to? Evo ga. Ovo i... Što je to? Sat? Nije. Što je to? Čekaj sam ću Što je to? Ti znaš da se teleportiš tamo. Jesi, stavi. I ljudi, vidimo se u sljedećem videu. Ćao. Bože. Koliko on kući.